Ja ću sad iz ovog prostora koji vidite da ovdje ima neki prostor unutra, šup. Ja ću iz tog prostora da izvučem pastuh. Ja znam. I ja. Ajde. Evo, jednu. Ovdje s ove strane. Ajde, puci sve strane. Ajde. Pa kako ne mogu da otvore? Šta je ovo? Dobro, stani. Ajde da vidimo neka devojčica. Ajde, dođi tamo, ti dođi. Ajde da vidimo neka devojčica. Ajde, ali čekaj, stani. Čekaj da vidimo da li smo iz nas dve jače od njih ili niste. Stani, drži to. Ajde sad probajte. Ovo je jače od vas dve. Kako su jače od vas, dajte vidim mišiće, kako su to mišiće, nešto može mišiće, nisu može, kako su sad, a tvoj? Kako su sad njone mogle, a oni nisu? Šta sam, šta? Tako. Ali pridi malo bliže. Tako. Dobro, vidiš da neće, nemo, daj ti da. Ajde. Bum! A to ja sad izvučem ovo, šta će da padneš, a? Pazite da ne padnete, pazite.